Da je američki multimilijarder Elon Musk kupio društvenu platformu, Twitter je stara vijest. Ali i dalje uzbuđuje svjetsku javnu scenu i izaziva mnogo komentara. Ko kontroliše internet? Da li će sukob u Ukrajini promijeniti prirodu interneta? Globalne digitalne korporacije se svrstavaju na jednu ili drugu stranu. Ili internet sve više politički termin? U gostu nam je iz Beograda došao IT stručnjak Vojislav Rodić. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, ja sam to tako najavila, kako sam najavila. Koliko u ovom svemu negdje ima istine, koliko se može polemisati. Evo, svjedoci smo i hakerskih upada, blokiranja mreža, dojava o bombama, školama, kliničkim centrima, bolnicama. Da li je to, gospodine Rodiću, naša sadašnjost i budućnost? Da li ćemo mi sa time da živimo, kao što su nam svojevremeno ljekari govorili, sad ćemo da živimo sa COVID-om? To je naša stvarnost. I kakve izazove, izvinjavam se još samo ovo, sada sve ovo, odnosno kakve zadatke zapravo, sada imaju IT stručnjaci, prvenstveno sa aspekta bezbjednosti? Ajde da krenemo od početka najave. Transakcija sa Twitterom još uvijek nije završena, nešto je zastala. Znači, potencijalni kupac koji je ponudio mnogo, mnogo preko berzanske cene, je pitao, a koliko je tu pravih naloga među tih 300 miliona, u Srbiji ima oko 300 hiljada. Samo da uporedimo malo, Facebook 3,5 milijarde korisnika, Twitter oko 300 miliona, u Srbiji 3,5 miliona korisnika Facebooka, 300 hiljada Twittera. Znači, to je taj neki odnos. Zašto je onda Twitter tako bitna mreža? To su drugi razlozi kakva je struktura onih koji su na njemu. I sad je on pitao, a koliko tu u stvari ima botova, veštačkih naloga? Ne samo ljudi koji po zadatku twituju, retweetuju i tako dalje, nego koliko ima softverskih botova. I sad se oko toga vodi pregovaranje i verovatno korekcija cene. A što se tiče ovih problema sigurnosti, treba razdvojiti hakerske upade, upade u neki zaštićeni ili nezaštićeni informatički resurs, počevši od vašeg kompjutera ovde ili vašeg telefona, do web sajta neke kompanije, do velikih baza podataka koje su u načelu dobro zaštićene. Svako od njih se zaista trudi i od naših provajdera da se maksimalno zaštiti, ali oni koji se trude da uđu iza zaštite, iza firewalla, su najčešće, kao što to uvek bila i u životu, kriminalni um razmišlja malo drugačije, oni su uvek pola koraka do korak ispred. A onda oni koji prave odbranu, moraju prvo da uoče da se nešto desilo. I to je jedna od karakteristika sajber ratovanja, sajber kriminala, što prvo nećete najverovatnije ništa ni primetiti. Ili ako nešto primetite, neko usperenje, nešto vam je čudno, pomislit ćete možda nešto nije u redu sa hardverom, možda ovaj update od juče nešto poremetio i tako dalje, pa dok dođete do toga da postanete svesni da ste u stvari bili žrtva hakerskog napada koji je, na primjer, preuzeo neke vaše kritične podatke, na primjer, one za plaćanje finansijskih transakcija. Pričat ćemo i o tome. Što ćete saznati tek kada vam se pojavi na izvodu, najvjerovatnije, i najvjerovatnije nećete ništa ni primetiti u početku. Dok vi postanete svesni šta vam se desilo, napadač je odavno završio šta mu je bila namera i po svoj prilici je zameo tragove, pa ne samo što ih je zameo, nego ih je uputio na nekog drugog, da istragu skrenu u pogrešnom pravcu. To su sve karakteristike takve vrste sajber aktivnosti. Pored toga, za razliku od realnog života, gde postoji proporcija najčešće između nekih aktivnosti, bavite se prevozom, hoćete da povećate prevoz 4 puta, uz poboljšanje organizacije, verovatno ćete na kraju morati da kupite i više prevoznih sredstava. A ovde, evo, kao što je ovo sa ovim lažnim dojavama o bombama... E, to hoću da vas pitam. Kako se to zove? Je li to sajberterorizam? Je li to sajberkriminal? Po efektima je sajberterorizam najviše. Sajberkriminal je kada se trude da ostvare neku imovinsku korist za sebe. Ovde se uglavnom trude da ostvare štetu za druge. Za one koji su uznemireni time, onda moraju da se aktiviraju procedure u takvim slučajama i vi ne možete da kažete, ma ovo je 50. put danas, nema tu nikakve bombe. I šta ako strano pukne?
Zato organi bezbednosti imaju svoje procedure kako se postupa u tim slučajima. Evakuacija i detaljan pregled. E sad, nismo mi prvi žrtve takvih aktivnosti. Treba tu pogledati kako su druge zemlje to rešile, koje su isto bile često na meti. Znači, ništa lakše, to može da bude tim bolje obučenih, ne mogu da kažem hakera. Ovde je samo pitanje kako iskoristiti čak i neke od postojećih besplatnih servisa elektronske pošte za slanje pretećih poruka. Gde ćete vi u prvom trde i kad dođete, odnosno kada oni koji istražuju, kad misle da su došli do pravog izvora odakle je stiglo, što ne mora da bude uvek tako, a to je, na primjer, u nekoj drugoj zemlji, to je kod nekog provajdera koji kaže nama je privatnost naših korisnika iznad svega, mi nikom ništa ne odajemo. Drugim rečima, tu je jako bitna međunarodna saradnja. Jer bez toga ne možete to da isterate do kraja. Jer možda je taj neko, to je možda samo jedan, koji je jednostavno ili iz zabave, vrlo morbidne. Da različitih pobuda do... Do organizovanog bilo kriminala, bilo aktivnosti državnih aktera koji su deo ili nekih sajber vojnih struktura, a sve više armije u svetu ima sajber odeljenja koje se bave i napadom i odbranom. I to postaje praktično novi rod vojske. Kopnena vojska, mornarica, vazduhoplovne snage, pa kosmičke snage. To je relativno novo i na kraju i... Treba li to da nas plaši? Evo sada vas pitam kao IT stručnjaka. Nas, obične smrtnike, nas laike. Prvo, nas ne treba ništa plaši. Dobro. Zato što se mi ne damo uplašiti. Aha, dobro. To je prvo. Ali da li treba da razmišljamo o tome? Apsolutno. I da se pripremamo? Apsolutno. Na koji način? Svako na svom nivou. Znači, prosečan korisnik bi trebalo da se obavesti, ima gde, ima odakle, o elementarnim merama koje može sam da preduzme. Jer u suštini većina napada, naročito onih gde smo izloženi mi, prosečni potrošači, se u stvari svodi ne na neku vrhunsku tehnologiju, gde minimalni paket takvog alata košta $500.000 pa naviše, nego se radi o psihološkim trikovima, gde ćete vi dobiti poruku koja će da izgleda kao da je stigla od vašeg provajdera ili od vaše banke ili od vašeg poslovnog partnera. I sve će delovati, to bude napravljeno jako ubedljivo, a ponekad je dovoljno desni klik mišem, pa da proverite, u stvari vidite da to nije ta email adresa. Ali vi to nećete uraditi. Zašto? Zato što ste preopterećeni poslom, zato što danas imate toliko zadataka. Zato što je to neko s kojim sarađujete poslednjih 10, 20, 25 godina, vrlo dobro se znate, oni koji to rade, čak potroše mesece prateći komunikaciju, da bi ušli, to sad pričamo o poslovnim prevarama, da bi ušli u ono što je specifični jezik u svakoj industriji. Svi imaju neke svoje skraćenice. Kad ih neko sa strane sluša, ništa nije razumeo šta je ovaj naručio, šta je ovaj potvrdio, a oni su u svom svetu. I kad vi to pažljivo pratite, vidite ko s njim komunicira, ko donosi odluke, ko odobrava plaćanje, onda se uključite na takav način da jednoj strani izgleda kao da je dalje komunicira sa drugom stranom. I onda kreće u jednom trenutku i imamo samo promenu, imamo novi račun. Nemamo problema, dešava se, nego svaki dan. Pošaljete kupac, usmeri sredstva, izvrši transakciju. Prodavac, pošto je tako dugo radio sa kupcem, malo mu glupo da pita šta bi s parama. Ti sad tražiš da ti pošaljem, uvek si plaćao 100% avans, na primjer. Ali posle toliki godina, posle toliko stabilnih poslovnih odnosa, malo vas je sramota sad da pitate, ja šta bi s parama? Pa vi ipak pošaljete, na primjer u subotu. Pa u ponedeljak još uvijek nema para, e onda vi pitate, opet pošaljete mail. Greška je, ne pozovete telefonom. Je možemo da dobijemo Swift dokument? Nešto nam se nije pojavilo u banci. Prođe sat vremena, stigne vam Swift dokument, vi pošaljete banci, banka kaže, mi sad moramo pošaljemo korespondentskoj banci, to potre 3-4 dana i na kraju odgovor, ovaj dokument je nepostojeći. Onda okrenete telefon, oni kažu, uplatili smo, pa na koji broj, pa dali ste na novi broj. I tako izgleda poslovna prevara u kojoj su i mnoge firme u Srbiji poslednjih par godina bile žrtve. Iznosi su uglavnom mere desetinama i stotinama hiljada evra. Znači, to niko neće uraditi da bi vam ukrao pretplatu za Netflix ili tako nešto. To se radi, to su veće. Kad se radi o fizičkim licima, opet se primenjuju slični. Stigne vam neka poruka koja liči na sve druge, ili poziv za nagradnu igru, ili obaveštenje, naročito od provajdera, i vi onda brzopleto
date svoje podatke. Još, ako vam kažem, a molim samo da proverimo broj kreditne kartice, je dobro, hvala. I u roku od 10 minuta odjedanput stiže obaveštenje od banke da je transakcija izvršena. Da, vi ste zapravo preko ste preusmjerili upravo razgovor na jednu od tema koja je... Da malo razdvojimo šta su hakeri, a šta je uznemiravanje javnosti, ali koje je vrlo lako, to je možda uradio jedna osoba, s obzirom na političku situaciju i kako dugo to traje, vrlo verovatno da je to neka služba ili neke službe. Ali za konačno otkrivanje koje je stvarno, u jednom trenutku vam je neophodna pomoć. Vi ćete doći, tu je već potrebno malo veće znanje, sa kojih je internet adresa stvarno došao mail, pa na kraju kad dođete do toga da je to stiglo iz neke zemlje koja je na sasvim drugom kraju sveta, gde je opet neko zloupotrebljen, on to i ne zna, da bi sa njegovog mail servera bila poslata takva poruka. I na kraju, ako imate saradnju sa odgovarajućim organima drugih zemalja, onda može u relativno brzom roku da se dođe do toga ko je, ali na kraju najčešće to bude telefon za jednokratnu upotrebu ili neki javni internet kiosk i tako dalje. Tako da je vrlo teško tu stvarno doći do nekog. Osim ako bio neko odavde, onda imate mnogo veće šanse ili imate saradnju sa domaćim provajderima. I tu je veća šansa da ćete stvarno doći do nekog i to najčešće nisu neki visoko profesionalizovani stručnjaci, već su uglavnom jednostavno karakterni problemi su u pitanju. I mogućnost tehnologije koja može da vam omogući da se minimalnim ulaganjima ostvarite maksimalnu štetu društva u celini. Tako da to na kraju jeste sajber terorizam. Sukob u Ukrajini je otvorio zaista brojne teme, brojne pitanja. Je li sad internet podijeljen na zapadni i istočni svijet? Kina i Rusija, je li tako? Vi to definitivno znate mnogo bolje. 10 godina već radi na vlastitom internetu. Je li se to tako može? 10 godina se priča o takozvanom split internetu. To je igra reči na engleskom. Split je kada udarite cepelnicu pa odleti iver, pa igra reči povezana sa internetom. Internet je još uvijek jedinstven. Odnosno, jedinstven je adresni sistem koji je strogo hijerarhijski. Svaki put kada vi ukucate neku adresu ili samo kliknete na link koji ste dobili, što je mnogo češće, vi krenete, u stvari vaš računar krene da pita, aha, koja je ovo, da vidimo koji je ovo domen, da li je .rs, .com, .net, bilo koji, pa onda idemo niže, da li je .co, na kraju naziv domena, i svaki put to kreće preko 13 servera koji su u korenu celog sistema domenskih imena. DNS, Domain Name System. Kad kažem 13 servera, to ne znači 13 kompjutera. Njih ima na stotine. Logički. I ta cijelina je još uvek neoštećena. Pravi split internet bi bio kada bi neko rekao mi potpuno povlačimo iz vašeg sveta. Dakle, možemo da se pravimo našu strukturu s tim što vi onda nećete uopšte moći da pristupite toj strukturi, niti će oni koji su unutar tog interneta moći da vide ostatak sveta i da komuniciraju s njim. Ono što je sad na delu poslednjih godina, to je blokiranje određenih adresa, određenih sadržaja po tipu ili po adresi odakle dolazi. To još uvijek nije potpuno odvajanje interneta. To je filtriranje saobraćaja. Pa vi imate u Kini takozvani Great Firewall, veliki zid, koji jednostavno odavno već godinama neke od popularnih društvenih mreža, ja uvijek ovako pokažem, jer mreže jesu, ali da su društvene, nisu. Tamo idemo da se osamimo. I neke od tih servisa ne možete da koristite uopšte iz Kine. Onda opet možete da iskoristite VPN servis, virtualnu privatnu mrežu, da izađete na neku tačku u svetu, pa odatle da pristupite tim servisima, što je danas dostupno, ima čak i besplatnih takvih servisa. Svi obećavaju privatnost. To nemojte da verujete, naročite ne u to. Znači, uvijek se zna ko je pristupio od toj nekoj tački. A ko i kada će imati pristup tome, to vi ne znate, ne možete da kontrolišete i ne možete ni da zamislite kakve će biti posljedice po vas lično, možda nikad nikakve, a možda u nekom trenutku u vašem životu to bude relevantno. I to je ono čega smo mi nesvesni. Sad da pitate bilo koga, koga ste videli u ulicom ili sedi u kafiću pa je nešto lajkovao, to ćete posle 5 minuta, šta ste lajkovali? On neće moći se setiti. Pre 5 minuta, možda oće, pre 10, neće moći sigurno. A sve su to tragovi koje ostavljamo, koji se stalno neprekidno analiziraju, ne analiziraju ih ljudi, ne postoji taj tim koji može da analizira 3,5 milijarde korisnika Facebooka. To rade softveri automatski. Rade i depersonalizovano,
ali se zna i za svakog pojedinačno. Naročito kad vi lepo pristupite svojim korisničkim imenom, kada pristupite nekom servisu. Ostavite podatke, pa onda otputujete negde drugde, ali se opet povežete. Bilo preko svog uređaja, bilo preko nekog drugog uređaja. U svakom slučaju praćeni smo u svakom trenutku. Čak i ako nismo na internetu. Čak i ako nemamo ni pametni telefon, ni bilo kakav telefon. Šetete ulicom, snimaju vas kamere. Bezbroj kamera. Od kamera ispred ugostiteljskog objekta ili radnje koju je neko postavio da bi noći nadgledao da mu neko ne provali u izlog, do onih koje su ispred raznih drugih objekata, pa koje su vezane za saobraćaj. Svako od nas, zavisno gde, a mislim da su u svetskom vrhu Šangaj, London i Beograd po broju kamera. Naravno, kad se nešto desi, nešto loše, onda svako voli da ima taj snimak, pa se vidi i mnogi zločini su tako odmah razrešeni. Nije bilo žive duše, bilo je noć ili bilo puso, ali ostao zabeležen video snimak. S druge strane, na koje sve načine mogu da se koriste milioni sati koji se svakog dana snimaju? To je sad pitanje onoga ko će to da iskoristi. I obično ljudi kažu, ja sam običan građanin, ja nemam nikakve... Kome sam ja interesantan? Kome sam ja interesantan? Sada nisi, možda u nekom trenutku budeš. E, to je kao kada neko kaže, da li ste vi za slobodu govora? E, to sad ja da vas pitam. Pa ja nemam šta da kažem, mislim da to nije bitno. Zašto? Pa to što ja ne osjećam potrebu da ja nešto javno kažem. Imamo još nekih 5 minuta, nažalost. Nažalost, tek smo zagrebali površinu. A upravo to. E sad, je li sloboda govora na internetu prerasla u političku korektnost, a iz političke korektnosti negdje prešla u kontrolu ili zabranu? To je sad povezano sa statusom internet platformi, odnosno takozvani društvenih mreža. Vrlo često ćete čuti i sve češće. Mi se informišemo preko društvenih medija. To nije medij. Ovo je medij. Ovo je medij, ovo je medij koji ima glavni govor urednika. I ako bi se sad za pola sata javila neka organizacija koja ne odgovara nešto što sam ja rekao, vi kažete, pa dobro, vi ga tužite. A oni će reći, tužit ćemo njega, a ćemo da tužimo i vašeg glavnog odbornog urednika, jer ste vi odgovorni što ste ga pozvali. S druge strane, za internet platforme, internet provajdere, od 97. godine u Americi, kad je zakon o komunikacijama, u članku 230 propisao da internet posrednici, počevši od vašeg mobilnog, optičkog, kablovskog provajdera, do operatora društvenih mreža, uopšte raznih platformi, nisu odgovorni za ono što njihovi korisnici tu postave. Što na prvi pogled zvuči sasvim logično. Mi u stvari održavamo softversku infrastrukturu, pa vi lepo izvolite, da li ćete da budete fini, učtivi. Ili nećete, to je negdje vaš izbor. To je vaš. E, onda je tokom godina to menjano za neke drastične stvari. Su sami provajderi počeli neformalno, a negde je to i formalizovano, da uvode sobstvena pravila i ograničenja. I onda kažu, nećemo dozvoliti zloupotrebu dece. Nema nikog ko bi se tome suprotstavio. I svako bi rekao, naravno, odmah to isključuje. Ali da li se kroz takve stvari, takve odluke, takve teme provlače i neke druge? Sad smo stigli do toga. Ne bi trebalo da budu zabranjene. Sad smo stigli do toga što je pojam slobode govora. Da, ali sloboda nije za teroriste, nije za ovakve i ovakve kriminalce, a onda se na kraju, sad smo već bili blizu tome da sloboda govora na internetu nije za one koji misle drugačije od nas. A koji smo to mi? Pa mi smo oni koji imamo prst na dugmetu i možemo da vas isključimo. To je cancel culture, kultura poništavanja, da kad neko krene sa drugačijim stavovima, čak ne mora da budu suprotni. Dovoljno je da su malo drugačije svetlo u odnosu na dominantan narativ. Umesto da sad neko diskutuje s njima, objašnjenje, ja ću da te isključim. Što im neđe mnogim korisnicima, nekima je najbitnije, a u danas sam ih blokirao 50. Zato što imaju takve i takve stavove. Kad to uđe u naviku, kad to postane način razmišljanja, vrlo brzo se dođe do toga da su svi na tom velikom slobodnom internetu zatvoreni u svoje mehurove, bez da je i jedna država propisala i filtrirala, sami su sebe zatvorili u krug istomišljenika. To je popularna pojava. Internet bubbles, mehuri istomišljenika. Kogod se pojavi sa drugačijim stavom, biće isključen. Ili će biti, ja ću da ga blokiram. Neko on ima svoj nalog, ali mene ne može da gleda, niti će da vidim njega. Tu onda malo ostaje od bilo kakve diskusije. I to onda, ono kad se setim, internet je na početku prikazivan kao antički trg,
gde svi slobodno diskutujemo, građani atinski, sada građani celog sveta, internet građani, kako god, a sad se to odjedanput pretvorilo u zatvorene enklave, od kojih neke imaju više desetina ili stotine miliona korisnika, pa onda vidimo na Twitteru, počeli smo u današnjem mišlju s time, kad neko ima 80 miliona pratilaca, koliki je stvarno njegov uticaj, šta god on da napiše, i vas može da vidi istog trenutka 80 miliona ljudi. To jeste velika sila. Pogledajte u odnosu na bilo koji politički miting, gde dođe par hiljada ili par... Nek napuni stadion od 50.000 podržavalaca. Auditorijum je na internetu, odnosno Twitter mreži, mnogo veći. A isto tako sve ostaje zapisano za ovek. To je ono čega nismo svesni, a pogotovo kad smo mladi, kad mislimo da ćemo ceo život biti tako veseli, razdragani, zdravi i to što... I uvek nam je zanimljivo ono što u tom trenutku u našoj grupi istomišljenika, što je, na primjer, razred u školi ili društvo iz kraja, šta je dominantno, da ćemo posle već 5 godina, kamoli 10 i 15, kad se osvrnemo na to reći mlado ludo, izvinite, ali vi ste onda podneli molbu za posao, a današnji kadrovici sve češće, ne sve češće, obavezno pregledaju društvene mreže, pa vide da je to bilo kad ste imali 13 godine ili 15 na nekoj žurci, a nešto ste vi tu baš mnogo se raskalošno ponašali, mali minus, možda niste baš najstabilniji. A vi ste na to zaboravili potpuno. Umeđu vremenu ste i obrazovali se i stekli dodatne životne iskustva, promenili ste se, to je i dalje neprestano pored vas. Kad smo imali 12-13 godina, pa još uvijek su roditelji u stanu ili u kući kad mi pravimo rođendan i onda strepimo da se ne pojavi mama sa albumom fotografija kad ste bili beba. E sad su ti albumi fotografija kad smo bili beba, a to je greška koju svi roditelji prave, postavljaju odmah, čak i ultrazvučni snimak deteta pre nego što je rođeno, pa prvi dan, pa drugi dan, pa prvi mjesec, 6 meseci. I onda se začudite kada dođe njih troje iz Francuske da kidnapuje dete iz Beograda sa pripremljenim falsifikovanim pasošem, sa slikom, odakle vam slika, sa društvenih mreža. Znači, sve su ispratili u napred, sprečeni u posljednjem trenutku u jurnjevi pre granice. I sad neko će reći, to je ekstremni slučaj. Raznih vrsta zloupotreba će biti sve više. I problem, između ostalog, prosječnog građanina, što ne može da zamisli šta sve može da se uradi. Jer kriminalni um razmišlja drugačije. Vi kad vidite neki formular koji popunjavate, vi se uvek trudite da ispravno popunite. Aha, ime, prezime, matični broj, broj lične karte, šta god da treba. A onaj ko drugačije razmišlja, čim vidi takav formular, on će odmah razmišljati, čekaj, da ja ovde mogu da provalim svako polje, gde ja mogu da provalim. To mu je prva pomisao. Evo, sad ćemo, na kraju moram ovo da vas pitam, a tiče se bezgotovinskog plaćanja koje je u porastu, a svoju, ajde tako kažemo, kulminaciju je doživjelo u vrijeme pandemije, kada smo bili zatvoreni, kada smo naručivali hranu. Čak i u Nemačkoj, koja je vrlo zanimljivo, visoko razvijena zemlja, u kojoj bezgotovinsko plaćanje uopšte nije bilo popularno i tek sad u vreme, na početku pandemije, su prešli preko 50% transakcija bezgotovinskih. Jednostavno vole da imaju keš u novčaniku. Vrlo čudno i neobično. Kod nas, isto raz sad govorim za Srbiju, ogroman porast. I broja izdatih kartica, i broja transakcija, i vrednosti transakcija. Mogu li se podaci ukrasti? Sad je ovo pitanje krajnje laičko. Može li neko da nam ukrade podatke sa platne kartice? Može na više načina. Ako je kartica sa magnetnim zapisom, to čak može i bežično da se ukrade, zato se prodaju oni novčanici metalni u kojima možete držiti karticu da bude zaštićena od toga. Na automatu gde podižemo gotovinu, vrlo često se ugrade falsifikovana tastatura, one čitač kartica, i sve to što vi provlačite karticu i kao završili ste transakciju, istovremeno šaljete nekom drugom. Najveća opasnost je opet na internetu. Kada vi prekucavate podatke, popunjavate podatke vaše platne kartice, zato što vas je neko vam je poslao link na adresu koja izgleda baš kao stranica vaše banke, u stvari je neko potpuno drugi, koji će na taj način da dođe do vaših podataka i najčešće u roku od par minuta će vaš račun biti zadužen. Prema tome moguće je. Sad imamo, na primjer, plaćanje QR kodom. Dođe račun u elektronskoj formi, vi na ekranu uperite telefon u onaj QR kod, dobijete ceo formular popunjen, naročite kad je onaj dugački poziv na broj. To se meni par puta desilo da sam pogrešio kod kopiranja, prekucavanja.
I transakcija je završena, vi samo upišete iznos. Tehnički, odnosno tehnološki veoma sigurna. Već šta se sad dešava? Hakeri pošalju sličan račun sa QR kodom koji u stvari vas uopšte ne vodi na pravu adresu. A šta je tu problem? Problem je što za razliku od linka, kada vam neko pošalje lažni link koji vas upućuje negde drugde, pa umesto slova L stavi cifru 1, pa umesto komercijalno, u stvari piše komercija 1 no, a vama je to teško da uočite. Ostale dakle, stvari ipak možete, to su sve trikovi, ali s druge strane, kod QR koda, vi baš ništa ne možete da zaključite kad pogledate onu sličicu, praktično, koja ne liči na ništa, ali je na mozaik, vrlo sitan. I vi u stvari ne možete da budete, za sada to se još nije razmahalo, ja koristim QR kod plaćanja svakog meseca, oduševljen sam od kad se to pojavilo, skratilo mi se plaćanje računa onih svakog meseca nekoliko puta. Ali sam svestan da u svakom trenutku neko već planira kako će to da zloupotrebi. Da. Gospodine Rodiću, mi smo otvorili toliko tema, mi smo govorili gotovo 30 minuta. Nismo otvorili ni pola dana što smo planirali. Jasno. I žao mi je zbog toga, ali bit će prilike. Ako ne ovako u studiju, onda ćemo video pozivima svakako realizovati vaše gostovanje ili uključenje u jutarnji program. Hvala vam mnogo. Hvala i vama najlepše. Prijetno.